Nikada neću zaboraviti trenutak kada sam shvatio da ono što sam pronašao, a nije trebalo da bude pronađeno. Ako voliš ovakve priče koje otkrivaju istine koje su godinama skrivane, napiši u komentarima iz kog grada gledaš i obavezno zapratite kanal, jer ono što sledi menja način na koji gledaš na prošlost. A ako želiš da pokažeš svoj stav i ponos i van ekrana, pogledaj majice u opisu, jer svaka nosi priču koja govori više od reči. Bilo je to rano jutro. Magla je još uvek ležala nisko iznad terena, kao da pokušava da sakrije sve ono što je zemlja godinama čuvala. Bio sam oficir, već dovoljno dugo u službi da znam da svaki neobičan znak na terenu znači jedno. Neko je nešto želeo da sakrije. Nismo bili tamo slučajno. Dobio sam naređenje prethodne večeri. Kratko, bez mnogo objašnjenja. Lokacija sektor 7. Stari vojni teren. Moguće neobeleženo mesto. Istraži. Ništa više. Bez detalja. Bez konteksta. Ali način na koji je moj nadređeni izgovorio posljednju rečenicu ostao mi je u glavi. Radi diskretno. To nikada nije dobar znak. Kada smo stigli, teren je izgledao napušteno. Trava je bila previsoka, kao da tu godinama niko nije kročio. Ali nešto nije bilo u redu. Tišina. Ne ona obična tišina, već ona teška, neprirodna. Kao da sama zemlja čeka da neko pogreši. Ovde, rekao je jedan od vojnika, pokazujući na deo zemlje koji je izgledao malo drugačije. Približio sam se. I tada sam video. Zemlja je bila blago ulegnuta. Nije bilo sveže iskopano, ali nije bilo ni prirodno. Kao da je neko davno zakopao nešto i nadao se da će vreme učiniti svoje. Kopajte. Nije mi trebalo više od te jedne reči. Prvi udar lopate zvučao je glasnije nego što je trebalo. Kao da probijamo nešto što ne bi smelo da se dira. Drugi udar. Treći. Onda. Zrk. Metal. Svi su zastali. Pogledali su mene. Klimnuo sam. Nastavite. Kako su kopali dublje, oblik je počeo da se nazire. Kutija. Velika. Metalna. Zarđala, ali očuvana. Srce mi je počelo brže da kuca. Ovo nije bilo obično. Izvucite je. Trebao je trud 4 ljudi da je pomere. Bila je teža nego što bi prazna kutija ikada bila. Kada smo je konačno izvukli na površinu, svetlost je pala direktno na nju. I tada sam video oznaku. Stara vojna oznaka. Ali ne bilo kakva. Oznaka jedinice koja više ne postoji. Osjetio sam kako mi se stomak steže. Ta jedinica je nestala previše od 20 godina. Zvanično, rasformirana. Nezvanično, a niko nije znao šta se tačno dogodilo. Otvorite. Jedan od vojnika je pokušao da podigne poklopac, ali nije išlo. Zaključano. Naravno. Razvalite. Nakon nekoliko pokušaja, metal je popustio uz težak, škrgutav zvuk. Poklopac se polako podigao. I svi smo se nagnuli da vidimo unutra. Prvo što sam video, bile su fascikle. 10 njih. Uredne. Označene. Ali ono što me pogodilo nije bio papir. Bila je fotografija. Na vrhu. Crno-bela. Uzdrhtala mi je ruka dok sam je podizao. Na slici. Vojnici. Nasmejani. Opusteni. Kao da nisu znali šta ih čeka. Ali onda sam video lice koje me je sledilo. Zastao sam. Ponovo pogledao. Nije bilo greške. To je bio moj otac. Gospodine, upitao je vojnik. Nisam odgovorio. Samo sam nastavio da gledam sliku. Moj otac sa uniformi jedinice za koju su rekli da nikada nije bila na toj lokaciji. Moj otac, koji mi je CEO život govorio da je radio administrativni posao. Moj otac, koji nikada nije pričao o ratu. Osjetio sam kako mi se misli raspadaju. Nastavite da vadite sadržaj, rekao sam tiho. Ali u tom trenutku više nisam bio samo oficir. Bio sam sin. Kako su izvlačili fascikle, sve je postajalo još gore. Izveštaji. Operacije. Lokacije. I onda, jedan dokument. Sa crvenim pečatom. Strogo poverljivo. Otvorio sam ga. I tada sam shvatio. Ovo nije bila obična jedinica. Ovo je bila jedinica koja je radila stvari koje nikada nisu smele da budu zapisane. A ipak, neko ih je zapisao. Neko je sedeo noću, možda u nekoj hladnoj kancelariji, možda u podrumu bez prozora, možda pod svetlom jedne jedine lampe, i beležio ono za šta su svi drugi tvrdili da se nikada nije dogodilo. Svaki datum, svaku lokaciju, svako ime.
Svaku naredbu, svaku laž. Stajao sam nad otvorenom metalnom kutijom kao čovek koji je upravo iskopao sopstveni život iz zemlje. Oko mene su vojnici čutali. Niko nije disao glasno. Čak je i vetar, koji je do malopre prolazio kroz visoku travu, sada delovao kao da se zaustavio. Držao sam fasciklu u rukama, ali nisam više čitao kao oficir. Čitao sam kao sin koji prvi put vidi senku čoveka koga je sijio život zvao ocem. Moj otac, Milan Petrović. Čovek koji je svako jutro pio kafu u tišini. Čovek koji je popravljao stare stolice u dvorištu. Čovek koji je govorio da je u mladosti radio dosadne poslove u vojnoj administraciji. Čovek koji je uvek spuštao pogled kada bi neko u kući spomenuo rat, vojsku ili prošlost. Nema tu šta da se priča, govorio je. I ja sam mu verovao. Decenijama sam mu verovao. A sada sam u rukama držao dokaz da je moj otac bio u jedinici koja zvanično nikada nije postojala. Gospodine, rekao je jedan od mlađih vojnika, oprezno, kao da se boji da me probudi iz nečega. Šta da radimo sa ovim? Nisam odmah odgovorio. Pogled mi je pao na posljednju rečenicu koju je moj otac napisao. Ako ovo ikada pronađeš, znači da su lagali obojicu. Lagali obojicu. Mene i njega. Ili mene i nekog drugog. Kejo su oni. Kejo je zakopao ovu kutiju. Kejo je znao da ću baš ja doći ovde. Polako sam zatvorio fasciklu. Sve ide sa nama, rekao sam. Niko ništa ne fotografiše. Niko ništa ne šalje dalje dok ja ne proverim. Jedan stariji narednik, čovek koji je u službi proveo više nego što sam ja imao godina kada sam prvi put obukao uniformu, pogledao me je ispod oka. Gospodine, protokol kaže da odmah obavestimo komandu. Znam šta kaže protokol. Ovo je poverljiv materijal. Pogledao sam ga pravo u oči. Naredniče, ako je ovo stajalo zakopano više od 20 godina, onda postoji razlog zašto nije bilo u arhivi. I dok ne saznam Kejo je znao za ovu kutiju, ne ide nikome. Nije mu se dopalo. Video sam to. Ali nije se pobunio. Razumem. Dok su pažljivo vadili fascikle, stare diskete, zapečaćene koverte i jedan mali crni noc, ja sam se udaljio nekoliko koraka. Trebalo mi je vazduha. Trebalo mi je nešto čvrsto pod nogama. Ali zemlja ispod mene više nije bila samo zemlja. Bila je grob za istinu. I ja sam ga upravo otvorio. U tom trenutku zazvonio mi je telefon. Pogledao sam ekran. Majka. Srce mi je naglo preskočilo. Nije me zvala često dok sam bio na zadatku. Znala je da tada ne mogu da pričam. Javio sam se. Mama. Sa druge strane nije odmah progovorila. Čuo sam samo njeno disanje. Gde si? Upitala je tiho. Nikada me nije pitala gde sam dok sam bio u službi. Na terenu. Kojem terenu? Ukočio sam se. Zašto pitaš? Opet tišina. Zatim je rekla rečenicu od koje mi se krv sledila. Da li si našao kutiju? Okrenuo sam se naglo prema iskopu. Vojnici su još uvek vadili sadržaj. Metalna kutija ležala je otvorena kao rana. Kako znaš za kutiju? Upitao sam. Majka je počela da plače. Ne glasno. Ne panično. Samo tiho, kao žena koja je godinama čuvala suze za ovaj trenutak. Tvoj otac je znao da će jednog dana doći do tebe. Mama, šta se dešava? Nemoj nikome da veruješ. Kome? Nikome iz komande. Osetio sam hladnoću na potiljku. Mama, reci mi šta znaš. Ne mogu preko telefona. Mama. Slušaj me pažljivo, rekla je, glasom koji više nije zvučao slomljeno, nego uplašeno. Ako si pronašao ono što mislim da jesi, vrati se kući čim možeš. Ali ne dolazi službenim vozilom. I nemoj nositi sve sa sobom. Zašto? Zato što oni koji su ga zakopali, oni nisu svi mrtvi. Veza se prekinula. Stajao sam tako, sa telefonom u ruci, dok mi je u ušima odzvanjala njena posljednja rečenica. Nisu svi mrtvi. Pogledao sam ljude oko sebe. Svi su delovali isto kao i pre. Ali od tog trenutka više nisam mogao da gledam nikoga isto. Narednik. Vojnik koji je prvi uočio ulegnuće u zemlji. Vozač. Čovek iz komande koji mi je dao naređenje. Kejo je znao. Kejo me je poslao. I zašto baš mene? Vratio sam se do kutije i uzeo crni noc. Bio je manji od ostalih dokumenata, ali nekako teži. Koža na koricama bila je ispucala.
Na prvoj strani nije bilo imena. Samo inicijali. MP. Milan Petrović. Moj otac. Otvorio sam noc. Prva stranica bila je gotovo prazna. Na sredini je pisalo: ne veruj verziji koja je preživela. Veruj onome što je zakopano. Prelistao sam dalje. Bilo je kratkih zapisa. Datuma. Šifri. Skraćenica. I onda jedno ime koje sam prepoznao. General Vuković. Čovjek koji je danas bio penzionisan, poštovan, često viđen na televiziji kada bi se govorilo o starim vojnim operacijama. Čovjek kog su predstavljali kao simbol časti, reda i službe. Ispod njegovog imena, moj otac je napisao: on nije spasio ljude. On je izbrisao tragove. Zatvorio sam noc tako naglo da je vojnik pored mene poskočio. Pakujte sve, rekao sam. Odmah krećemo. Dok su spremali materijal u transportne torbe, moj pogled je pao na nešto što je ostalo na dnu kutije. Mala platnena kesica. Izvukao sam je. Unutra je bio prsten. Muški prsten, jednostavan, sa ugraviranim slovima. Nisam znao kome pripada, ali uz prsten je bio presavjen papirić, toliko star da sam ga jedva otvorio. Na njemu je pisalo: ako moj sin ikada bude pitao, recite mu da nisam pobegao. Potpis: Nikola Kovač. Ime mi nije značilo ništa, ali način na koji je poruka bila sačuvana govorio je da je značila mom ocu. Stavio sam prsten i papirić unutrašnji džep uniforme. Nisam znao zašto. Možda zato što je to bilo jedino što nije ličilo na dokument, naredbu ili dokaz. Ličilo je na nečiji život. A život se ne se mi staviti u torbu sa fasciklama kao običan papir. Dok smo se vraćali prema vozilima, narednik mi je prišao. Gospodine, moramo prijaviti nalaz. Prijavit ćemo. Kada? Pogledao sam ga. Kada budem siguran kome. On je začutao, ali nisam propustio način na koji je spustio pogled prema mom džepu. Video je da sam nešto uzeo. Nije rekao ništa. To je bilo gore nego da jeste. Na povratku, sedeo sam na zadnjem sedištu službenog vozila i gledao kroz prozor. Put je bio neravan, star, obrastao drvećem sa obiji strane. Svaki zavoj delovao je kao moguće mesto za sede, iako nije bilo nikakvog razloga da tako mislim. Osim što je sada sve imalo razlog. Na kolenima mi je stajala torba sa najvažnijim dokumentima. Ostalo je bilo u vozilu iza nas. Otvorio sam jednu fasciklu, onu sa crvenim pečatom. Unutra su bile fotografije objekata, mapa, ljudi koje nisam poznavao. Pored svake fotografije nalazio se broj, ne ime. Kao da ljudi nisu bili ljudi, nego stavke u izveštaju. A zatim sam pronašao stranicu sa naslovom: Operacija Tihi Prag. Ispod toga: cilj: uklanjanje unutrašnje pretnje i kontrola narativa nakon incidenta. Kontrola narativa. To je značilo laž. U vojsci sam naučio da se neke reči koriste kada niko ne želi da izgovori istinu. Kolateralna šteta, stabilizacija, neutralizacija, kontrola narativa. Sve su to bili uredni izrazi za stvari koje nikada nisu uredne. Listao sam dalje, a onda sam pronašao dio koji je bio podvučen crvenom olovkom. Subjekt N. Odbio izvršenje naredbe. Predložena mera: trajno uklanjanje iz evidencije i prebacivanje odgovornosti. Nikola Kovač. Čovjek čiji sam prsten nosio u džepu. Ispod toga, druga rečenica. MP. Pokazuje znake kolebanja. Držati pod nadzorom. Moj otac. Dakle, nije bio samo dio jedinice. Bio je dio jedinice koja ga je kasnije posmatrala kao opasnost. Osjetio sam kako mi se grlo steže. Celog života sam mislio da je moj otac čutao zato što je želeo da zaboravi. Sada sam shvatio nešto mnogo strašnije. Možda nije čutao zato što je želeo. Možda je čutao zato što je morao. Ako gledaš ovu priču i znaš koliko duboko mogu da bole porodične tajne, napiši u komentarima da li misliš da je moj otac bio kriv ili je pokušavao da sakrije istinu da bi zaštitio porodicu. I ne zaboravi, majice sa snažnim porukama za ljude koji nose svoje poreklo i ponos u srcu nalaze se u opisu, ako želiš da podržiš kanal i ovakve priče. Kada smo stigli u bazu, sunce je već bilo visoko, ali meni je delovalo kao da je dan postao tamniji. Na ulazu nas je sačekao kapetan Ilić. Nisam očekivao njega. Bio je jedan od ljudi iz komande. Uvek miran, uvek uredan, uvek sa onim osmehom koji nikada ne ide do očiju.
Majore Petroviću, rekao je. Čuo sam da ste pronašli nešto zanimljivo. Nisam se pomerio. Kejo vam je javio. Osmeh mu nije nestao. Baza ima procedure. A nismo poslali izveštaj. Ali ste bili na zadatku koji je pod nadzorom. Čijim nadzorom? Pogledao me je malo duže. Ne razumem pitanje. Razumete. Oko nas su vojnici izlazili iz vozila. Torbe sa dokumentima su bile u rukama dvojice ljudi. Kapetan je pogledao prema njima. Materijal ide direktno u arhivski sektor. Ne ide. Tišina. Njegov osmeh je nestao. Molim. Materijal ide u moj kabinet dok ne sastavim preliminarni izveštaj. To nije po proceduri. Moj zadatak. Moj nalaz. Moj izveštaj. Kapetan se približio za pola koraka. Majore, nemojte komplikovati nešto što ne razumete. Onda mi objasnite. Nije vreme. Zanimljivo. Svi koji nešto znaju danas mi govore da nije vreme. Na trenutak se činilo da će reći nešto što ne ese mi. Ali se zaustavio. Dobro, rekao je hladno. Sastavite izveštaj. Ali materijal se ne iznosi iz baze. Naravno. Lagao sam. I znao sam da on zna da lažem. Ali za sada nije mogao ništa. U kabinetu sam zaključao vrata i spustio torbu na sto. Ruke su mi blago drhtale. To me je razljutilo. Nisam voleo kada telo pokaže ono što pokušavaš da sakriješ. Izvadio sam not svog oca, prsten Nikole Kovača i nekoliko ključnih dokumenata. Sve ostalo sam ostavio u torbi. Zatim sam uradio nešto što kao oficir nikada ne bi smeo da uradim. Izvadio sam privatni telefon, fotografisao nekoliko stranica i poslao ih sebi na šifrovani nalog koji niko iz baze nije znao da imam. Ako nestane papir, ostaje trag. Ako nestanem ja, možda ostane istina. To je bila prva misao koja me stvarno uplašila. Da možda više nije pitanje šta sam pronašao, nego koliko dugo ću moći da ostanem živ kao čovjek koji je to pronašao. Dok sam pregledao noc, pronašao sam stranicu na kojoj je moj otac zapisao 3 adrese. Prva je bila stara kuća u selu u kam sam odrastao. Druga mi nije bila poznata. Treća je bila samo delimično napisana, kao da je prekinut usred rečenice. Ispod adresa pisalo je: ako dođe do otkrivanja, prvo pronađi ženu koja je čuvala glas. Ženu koja je čuvala glas? Nisam imao pojma šta to znači. Ali adresa broj 2 nalazila se u gradu udaljenom sat vremena od baze. Pogledao sam na sat. Znao sam da nemam mnogo vremena. Pre nego što sam uspeo da spakujem dokumenta, neko je pokucao na vrata. 3 kratka udarca. Pa pauza. Pa još jedan. To nije bilo obično kucanje. Kejo je. Narednik Stanić. Onaj stariji narednik. Otvorio sam vrata samo delimično. Stajao je u hodniku, ozbiljan. Moram da razgovaram sa vama. Kasnije. Ne, gospodine. Sada. Hteo sam da ga odbijem, ali nešto u njegovom licu me zaustavilo. Nije izgledao radoznalo. Nije izgledao kao čovjek koji želi informaciju. Izgledao je kao čovjek koji je nosi predugo. Pustio sam ga unutra. Zatvorio sam vrata. On je pogledao prema torbi na stolu, pa prema meni. Video sam prsten. Ruka mi je pošla ka džepu. Kejo je Nikola Kovač. Narednik je progutao knedlu. Čovjek zbog kog je vaš otac prestao da bude isti. Osjetio sam kako mi se mišići ukoče. Poznavali ste ga? Ne lično. Bio sam mlad tada. Tek primljen. Nisam bio u toj jedinici, ali sam radio na obezbeđenju objekta gde su ih dovodili posle operacija. Koga? One koji su preživeli. Te reči su pale u prostoriju kao kamen. Preživeli šta? Narednik je sio, iako mu nisam ponudio stolicu. To mi je govorilo dovoljno. Noge ga više nisu držale. Majore, ono što ste našli nije samo istorija. To je dokaz o ljudima koji su proglašeni izdajnicima, dezerterima, nestalima, a neki od njih su samo odbili da izvrše naredbe. Kakve naredbe? Spustio je pogled. Naredbe koje niko častan ne bi trebalo da izvrši. U prostoriji je zavladala tišina. Moj otac. Narednik me pogledao. A vaš otac je bio jedan od onih koji su u početku verovali da služe državi. Verovao je uniformu. U zakletvu. U red.
Ali onda je video da neki ljudi koriste državu kao masku za sopstvene zločine. Šta se dogodilo sa Nikolom Kovačem? Zvanično, pobegao je, izdao jedinicu. A nezvanično. Narednik je čutao. Recite. Ne znam sve, ali znam da ga nisu pustili da ode. Izvadio sam prsten iz džepa i stavio ga na sto. Narednik je gledao u njega kao u grob. Vaš otac ga je čuvao. Bio je u kutiji. Narednik je polako klimnuo glavom. Onda je vaš otac ostavio trag. Zašto? Zato što nije mogao da spase čoveka. Možda je mislio da može da spase istinu. Reči su me pogodile više nego što sam očekivao. Moj otac, čutljivi čovek iz dvorišta, možda nije bio kukavica. Možda je bio čovek koji je sijio život plaćao cenu, jer nije imao dovoljno moći da uradi ono što je želeo. Kejo je žena koja je čuvala glas, pitao sam. Narednik je odmah podigao pogled. Gde ste čuli to? U Notesu. Njegovo lice je pobledelo. Onda morate otići kod nje pre nego što oni saznaju. Kejo je ona. Radmila Kovač. Prezime me preseče. Nikolina žena. A udovica, ako je verovala zvaničnoj priči. Ali ona nikada nije verovala. Šta znači da je čuvala glas? Narednik se nagnuo bliže. Pre nego što je Nikola nestao, uspeo je da snimi nešto. Razgovor. Naredbu. Dokaz Kejo je sve učestvovao. Ta traka nikada nije pronađena. Mislite da je kod nje? Mislim da je vaš otac znao da jeste. U tom trenutku, napolju se začuo zvuk koraka. Više ljudi. Narednik i ja smo se pogledali. Neko je stao ispred vrata. Majore Petroviću, začuo se glas kapetana Ilića. Otvorite. Narednik je tiho opsovao. Koliko izlaza ima kabinet? Pitao je. 1. Kapetan je ponovo pokucao. Majore. Odmah. Pogledao sam torbu. Dokumenta. Noc. Pesen. Ako sada uđu, uzeli bi sve. A možda i mene. Narednik je ustao i prišao prozoru. Drugi spret, rekao je. Ne dolazi u obzir. Onda otvorite vrata i predajte im sve. Pogledao sam ga. Nije se šalio. Napolju se čuo još jedan glas. Dublji. Stariji. Razvalite ako ne otvori. Nisam imao vremena. Uzeo sam noc, prsten i nekoliko fotografisanih dokumenata, ugurao ih ispod jakne, a torbu sa ostatkom materijala ostavio na stolu. Znao sam da ne mogu poneti sve. Narednik je otvorio prozor. Hladan vazduh uleteo je u prostoriju. Ispod prozora se nalazio uski betonski ispust, a zatim sivi koja je išla niz zid. Vi ste ludi, rekao sam. Ne, gospodine. Samo sam dovoljno star da znam kad čovek nema drugi izbor. Vrata su se zatresla. Jednom. 2 put. Idite, rekao je narednik. A vi? Ja ću ih zadržati. Ne. Uhvatila me je njegova ruka za rame. Vaš otac mi je jednom spasio život. Nisam mu nikad vratio dug. Nisam znao šta da kažem. Idite. Vrata su ponovo zadrhtala. I tada sam izašao kroz prozor. Nisam razmišljao. Da jesam, ne bih to uradio. Spustio sam se na ispust, uhvatio sivi, osetio kako mi metal seče dlanove i kliznuo dole. Na pola puta noga mi je proklizala. Udario sam ramenom o zid i jedva se zadržao da ne padnem. Iznad mene se začuo prasak. Vrata mog kabineta su popustila. Nisam gledao gore. Spustio sam se do zemlje, preskočio niski zid iza zgrade i krenuo prema parkingu. Nisam mogao uzeti službeno vozilo. Majka je bila u pravu. Na kraju parkinga stajao je stari vojni kombi koji su koristili tehničari. Ključevi su često ostajali ispod sunkobrana. To sam znao jer sam 1000 puta vikao na ljude zbog toga. Ovog puta sam bio zahvalan njihovoj nemarnosti. Ključ je bio tamo. Sio sam, upalio motor i krenuo bez okretanja. Tek kada sam izašao iz baze i uključio se na sporedni put, dozvolio sam sebi da udahnem. Ruke su mi bile krvave od cevi. Srce mi je udaralo kao da pokušava da izađe iz grudi. A u unutrašnjem džepu nosio sam noc mrtvog oca, prsten nestalog čoveka i istinu zbog koje su ljudi očigledno bili spremni da razvale vrata. Nisam otišao pravo kući. Majka je rekla da ne dolazim službenim vozilom, ali sada nisam bio siguran ni da je kuća bezbedna. Ipak,
Morao sam je vidjeti. Morao sam znati koliko dugo je znala. Na putu ka selu, telefon mi je neprestano zvonio. Kapetan Ilić. Nepoznat broj. Komanda. Opet nepoznat broj. Nisam se javljao. Onda je stigla poruka. Stani. Ovo još može da se reši bez posljedica. Bez potpisa. Znao sam šta znači. Ne, za tebe bez posljedica. Nego za njih. Stisnuo sam volan jače. Pored puta su prolazila polja, kuće, stari voćnjaci. Sve je izgledalo normalno. Ljudi su živjeli svoje obične živote, nosili kese iz prodavnice, popravljali ograde, sedeli ispred kuća. Niko od njih nije znao da u jednom starom kombiju prolazi čovjek, koji je upravo pronašao komad prošlosti, koji bi mogao srušiti nečije pažljivo izgrađene laži. I tada sam pomislio na majice u opisu našeg kanala. Na poruke koje ljudi nose kada žele da pokažu Keiosu, odakle su i čemu pripadaju. Nekada misliš da je to samo komad odeće, ali postoje trenuci kada čovjek shvati da simboli znače mnogo. Uniforma je jedan simbol, porodica drugi, istina treći. I pitanje je samo koji simbol ćeš nositi kada dođe trenutak da biraš. Kada sam stigao do naše kuće, kapija je bila otvorena. To me je odmah uznemirilo. Majka nikada nije ostavljala kapiju otvorenu. Zaustavio sam kombi malo dalje, iza stare šupe komšije Lazara. Izašao sam tiho i krenuo peške kroz zadnji dio dvorišta. Prozor kuhinje bio je odškrinut. Unutra nije bilo nikoga. Ušao sam kroz zadnja vrata. Mama, šapnuo sam. Tišina. Na stolu je stajala šolja čaja, još uvek mlaka. Pored nje, komad papira. Na njemu je pisalo: nemoj zvati policiju. Idi kod Radmile. Ona zna posljednji dio. Rukopis moje majke. Ali papir je bio zgužvan, kao da ga je pisala u žurbi. Osjetio sam kako mi se stomak okreće. Mama. Pretražio sam kuću. Dnevna soba. Spavača soba. Podrum. Ništa. Ali u hodniku, pored ormara, ležala je njena marama. Ona koju nikada nije skidala kada izlazi napolje. Nije otišla sama. Uzeo sam maramu i stisnuo je u ruci. Bes je došao naglo, vrelo, opasno. Bio sam obučen da ostanem smiren. Bio sam obučen da procenjujem, ne reagujem. Ali kada ti majka nestane iz kuće, obuka postane tanak sloj preko nečega mnogo starijeg. Instinkta. Krenuo sam ka vratima, ali tada sam čuo škripu poda. Neko je bio u kući. Okrenuo sam se polako. Iz sobe mog oca, one koju nismo dirali od njegove smrti, izašla je žena koju nisam poznavao. Imala je oko 60 godina, možda više. Sede vlasi skupljene u nisku punđu, lice umorno, ali oči čvrste. U ruci je držala staru kovertu. Ne pomerajte se, rekao sam. Nije se uplašila. Da sam htjela da te povredim, ne bih čekala da me vidiš. Kejo ste vi? Neko Kejo je zakasnio 20 godina. Pitao sam Kejo ste. Radmila Kovač. Ime je ispunilo prostoriju. Pogledao sam je, pa kovertu, pa opet nju. Gde je moja majka? Boljo je prešao preko lica. Odveli su je. Koraknuo sam prema njoj. Kejo. Ljudi koji su čekali da otvoriš kutiju. Zašto bi je odveli? Zato što tvoja majka zna ono što tvoj otac nije smeo da ti kaže. Ruke su mi se stegle u pesnice. Ako znate gde je, recite odmah. Ne znam tačnu lokaciju, ali znam zašto su je uzeli. Zašto? Radmila je podigla kovertu. Zato što ovo nije dovoljno bez nje. Uzeo sam kovertu. Unutra je bila stara audiokaseta. Na nalepnici, izbledelim slovima, pisalo je: Tihi Prag, noć pre nestanka. Osjetio sam kako mi se svet sužava. To je glas. Radmila je klimnula. Nikolin glas. Glas tvog oca. I glas čoveka koji je izdao sve njih. General Vuković. Oči su joj se zamaglile. Dakle, našao si noc. Da. Onda znaš samo početak. Sio sam za sto jer sam shvatio da mi noge nisu sasvim sigurne. Radmila je sela preko puta mene. Moj Nikola nije bio heroj iz priča, rekla je tiho. Bio je tvrdoglav čovek. Ponosan. Ponekad previše direktan. Ali nije bio izdajnik. Kada su mu naredili da učestvuje u prikrivanju onoga što su uradili, odbio je.
Rekao je da uniforma ne služi za skrivanje sramote, nego za nošenje odgovornosti. Šta su uradili? Radmila je zatvorila oči, a nestalo je 7 ljudi. Kojih ljudi? Svedoka, civila koji su vidjeli previše. Ljudi koji su mogli da povežu jednu operaciju sa imenima onih koji su je naredili. Moj otac je bio tamo. Da. Te 2 reči su me presekle. Radmila me je pogledala pravo, ali nije uradio ono što misliš. Kako znate? Zato što je tvoj otac te noći izvukao 2 ljudi. Nisam disao. Koga? Jednu ženu i dete. Šta se dogodilo sa njima? Radmila je spustila pogled. Žena je kasnije umrla. Dete je preživelo. Nešto u njenom glasu me je nateralo da se ukočim. Koje dete? Nije odgovorila odmah. I to je bilo dovoljno da mi se krv sledi. Radmila. Oči su joj se napunile suzama. Ti. Tišina koja je nastala nije bila obična tišina. Bila je to vrsta tišine koja izbriše sve zvuke iz sveta. Gledao sam je, ali nisam razumeo. Ili nisam hteo da razumem. Ne. Žao mi je. Ne. Ustao sam toliko naglo da se stolica prevrnula. Moj otac je Milan Petrović. Milan te je odgajio. On je moj otac. Jeste, rekla je mirno. U svakom smislu koji je važan. Ali nije čovek koji ti je dao život. Osjetio sam kao da me neko udario u grudi. Lažete. Volela bih da lažem. Moja majka. Tvoja majka te je prihvatila kao svog sina, kada je Milan doneo dete kući i rekao da nema drugog načina da ga spase. Ne. Imali su dete pre tebe, rekla je. Osjetio sam kako mi se telo ledi. Šta? Sina. Umro je kao beba. Tvoja majka nikada nije prebolela. A onda je Milan jedne noći došao sa tobom u naručju, krvav, preplašen, noseći dete koje nije smelo da postoji u evidenciji. Naslonio sam se na zid. Soba se ljuljala. Sve slike mog detinjstva počele su da se raspadaju i sklapaju u nešto drugo. Majčine ruke. Očeva tišina. Rođendani bez šire porodice. Dokumenti koje nikada nisam video. Njihovo izbjegavanje priče o mom rođenju. Kejo sam ja, pitao sam, ali glas mi nije ličio na moj. Radmila je izvadila iz džepa drugu, manju fotografiju. Pružila mi je. Na slici je bila mlada žena. Lepa, ali umorna. Držala je bebu umotanu u čebe. Pored nje je stajao muškarac, čije sam oči prepoznao pre nego lice. Nikola Kovač. To su tvoji roditelji, rekla je Radmila. Gledao sam fotografiju. Beba na slici bio sam ja. Nikola. Bio je tvoj otac. Prsten u mom džepu odjednom je postao težak kao kamen. Ako moj sin ikada bude pitao, recite mu da nisam pobegao. Moj sin. To nije bila poruka za nekog nepoznatog. Bila je za mene. Sklopio sam oči, ali suze su ipak izašle. Nisam plakao godinama. Ne tako. Ne iz dubine. Oficiri ne plaču pred svedocima. Tako sam nekada mislio. Ali sinovi plaču kada saznaju da su im 2 oca uništena istom laži. Jedan koji ih je rodio. Jedan koji ih je spasao. Radmila je čutala dok nisam ponovo mogao da dišem. Zašto mi Milan nije rekao? Zato što bi te ubili. Kao dete. Kao dokaz. Te reči su bile gore od svega. Dokaz. Ne si. Ne beba. Ne čovek. Dokaz. Tvoj biološki otac je snimio razgovor u kam general Vuković naređuje prikrivanje i uklanjanje svedoka. Milan je pokušao da ga izvuče. Kada je sve krenulo po zlu, Nikola mu je predao kasetu i tebe. Rekao mu je da, ako ne može spasiti istinu odmah, spase bar ono zbog čega istina vredi. Mene. Radmila je klimnula. Tebe. Spustio sam pogled na audiokasetu. Zašto nije ranije objavljena? Jer sama kaseta nije dovoljna. Ima glasove, ali nema lanac dokaza. Tvoj otac Milan je zato zakopao kutiju. Dokumenta, izveštaji, imena. Sve što povezuje glasove sa naredbama. I moja majka. Ona zna gde je originalni dnevnik primopredaje. Bez njega, oni mogu tvrditi da je sve falsifikat, montaža, politička igra. Gde je dnevnik? Radmila me je pogledala dugo. To zna samo ona. I tada mi je stigla poruka.
Nepoznat broj. Otvorio sam je. Na ekranu je bila fotografija moje majke. Sedela je na stolici, ruku vezanih ispred sebe. Nije bila krvava, ali lice joj je bilo bledo. Ispod fotografije pisalo je: donesi noc, kasetu i prsten. Do zalaska sunca. Stara železnička stanica. Radmila je videla moje lice. Šta je? Pružio sam joj telefon. Prebledela je. Ne smeš ići sam. Tražili su da idem sam. Naravno da jesu. To mi je majka. Znam. Onda znate da idem. Radmila je spustila telefon na sto. Ako im odneseš sve, uzet će dokaz i ubiti istinu. Ako ne odem, ubit će nju. Možda je neće ubiti. Pogledao sam je tako da je začutala. Nemojte mi pričati o možda. Uzeo sam kasetu, noc, prsten i fotografiju mojih pravih roditelja. Moje ruke više nisu drhtale. To me je plašilo. Jer kada čovjek prestane da drhti, to ne znači da se smirio. Nekad znači da je u njemu puklo nešto što ga je držalo nazad. Radmila je ustala. Postoji način. Kakav? Nikola je napravio kopiju kasete. Zastao sam. Gde je? Ne znam. Onda to nije način. Ali znam Kejo zna. Kejo. Sveštenik. Pogledao sam je, misleći da je nisam dobro čuo. Sveštenik. A i Nikola nije verovao institucijama. Ali verovao je jednom čoveku iz detinjstva. Otac Gavrilo. Sada je star, jedva govori, ali ako kopija postoji, prošla je kroz njegove ruke. Gde je? Manastir iznad Rik. 40 minuta odavde. Pogledao sam na sat. Do zalaska sunca ostalo je manje od 3 sata. Stara železnička stanica bila je u suprotnom pravcu. Nema vremena za oba. Radmila je prišla bliže. Tvoj otac Nikola je jednom morao da bira između istine i deteta. Izabrao je dete. Milan je morao da bira između zakona i života. Izabrao je život. Sada ti moraš da biraš kako da spaseš oboje. Kako? Ne ideš sam. Ali oni ne smeju znati da nisi sam. Pogledao sam je. Koga imate? Ljude koji su godinama čekali da ova priča izađe. Koje ljude? Porodice nestalih. To me je zaustavilo. Ima ih još. 7 porodica. 7 priča. 7 praznih stolova za slavama, rođendanima i svadbama. Misliš da samo ti danas saznaješ istinu? Ne. Neki od nas je čekaju duže nego što si ti živ. Njene reči su me pogodile jer u njima nije bilo patetike. Samo činjenica. Ljudi koji nisu imali grob. Ljudi koji nisu imali odgovor. Ljudi kojima su rekli da su njihovi najmiliji izdajnici, kukavice, dezerteri. A istina je možda bila zakopana u kutiji koju sam ja pronašao. Pozovite ih, rekao sam. Radmila me je gledala. Jesi siguran? Ne. Ali više ne znam šta znači sigurno. Dok je ona pozivala ljude, ja sam otišao u očevu sobu. Milanovu sobu. Čoveka koji me je odgajio. Soba je mirisala na staro drvo. Duvan koji nije pušio posljednjih 10 godina i onu tihu tugu koju neke prostorije zadrže posle smrti. Na zidu je visila njegova stara jakna. Nikada nije voleo ordenje. Nikada nije držao vojne slike. Nikada nije pokazivao ponos na službu. Sada sam znao zašto. U fioci njegovog noćnog ormarića pronašao sam nešto što nikada ranije nisam video. Mali komad tkanine, pažljivo savijen. Bio je to deo stare uniforme. Na njemu, unutra, rukom izvezeno. Neka te ne definiše ono što su ti prečutali. Ispod toga, 2 inicijale. MP. Uzeo sam tkaninu i stavio je u džep pored Nikolinog prstena. Taj mali komad uniforme bio je jedino što je ostalo od čoveka koji me odgajio i od onoga što je pokušao da sakrije. Kada sam izašao iz kuće, više nisam bio isti čovek koji je tog jutra krenuo na zadatak. Bio sam neko između 2 istine. Između 2 oca. Između onoga što sam mislio da jesam i onoga što sam tek sada počeo da razumem. Motor starog auta je zagrmeo tiho dok sam kretao prema staroj železničkoj stanici. Sunce je već bilo nisko, a senke su se razvlačile po putu kao da pokušavaju da me zaustave. Ali nisam usporio. Nisam imao taj luksuz. U glavi mi je odzvanjala samo jedna stvar. Majka. Kada sam stigao,
Sve izgledalo kao napuštena scena nekog starog filma. Polomljeni prozori. Zarđale šine. Tišina koja boli ušima. I oni. Kapetan Ilić je stajao na sredini, kao da je sve vreme čekao baš mene. Iza njega, dvojica muškaraca bez izraza na licu. A pored stolica. Na njoj, moja majka. Ruke vezane, ali pogled čvrst. Kada me je vidjela, nije zaplakala. Samo je klimnula, kao da mi kaže: znaš šta moraš. Prišao sam polako. Doneo si, pitao je Ilić. Izvadio sam kasetu, noc i prsten. Pustite je. Nasmejao se. A uvek prvo trgovina, a tek onda istina. Pustite je, ponovio sam. Jedan od ljudi iza njega prišao je majci i skinuo joj vezove. Ali nije je pomerio. Kada dobijemo sve, ideš kući sa njom, rekao je Ilić. Znao sam da laže, ali morao sam da odigram do kraja. Pružio sam mu kasetu. Zatim noc. Na kraju prsten. Gledao je svaki predmet kao da gleda zlato. Kao da gleda nešto što mu konačno daje moć da zaključa prošlost zauvek. Znaš li šta držiš u rukama? Pitao sam. Znam, rekao je hladno. Držim kraj jedne ružne priče. Ne. Držiš dokaz da nikada nije završena. Nasmejao se ponovo. Istina ne znači ništa bez ljudi koji je veruju. Tada sam napravio korak unazad. I rekao rečenicu koju nisam planirao. Zato je večeras nećeš kontrolisati. Njegov osmeh je nestao. Šta si uradio? U tom trenutku, iznad nas se začuo tihi zvuk. Cuđi. Ilić je podigao pogled. Mali dran lebdeo je iznad stanice. Njegovo lice se promenilo. Prekasno, rekao sam. Gde je original? Viknuo je. Gde misliš? U tom trenutku, jedan od ljudi iza njega krenuo je prema meni. Ali je zastao, jer se u daljini začuo još jedan zvuk. Sirene. Prvo tihe. Onda sve glasnije. Policija. Ali ne samo policija. Vozila medija. Ljudi. Svedoci. Sve ono što su pokušavali da izbegnu. Ilić me gledao kao da pokušava da razume kako je izgubio kontrolu. Nisi ovo mogao sam. Nisam, rekao sam. Pogledao sam prema majci. Radmila je stajala iza jednog zida, sa telefonom u ruci. Porodice nestalih su dolazile. Istina više nije bila zakopana. Bila je puštena. Ilić je pokušao da pobegne, ali nije stigao daleko. Ljudi koje je godinama ignorisao sada su stajali između njega i izlaza. I prvi put, a nije imao komandu. Nije imao kontrolu. Nije imao tišinu. Samo glasove. Glasove koje je pokušao da izbriše. Prišao sam majci i pomogao joj da ustane. Pogledala me je. Dugo. Znaš sada? Pitala je. Znam. Mrziš me. Zastao sam. Pogledao sam prsten u Ilićevoj ruci dok su mu ga oduzimali. Pogledao sam tkaninu u svom džepu. Pogledao sam nju. Ne, rekao sam tiho. Sada prvi put razumem. Zagrlio sam je. I u tom trenutku sam shvatio nešto što me pogodilo jače od svega što sam tog dana video. Istina nije uništila moj život. Ona ga je sastavila na bolan, ali iskren način. Nekoliko dana kasnije, cela priča je izašla u javnost. Imena, dokumenti, snimci, sve. Ljudi koji su bili heroji preko noći postali su odgovorni za ono što su godinama skrivali. A oni koji su bili proglašeni izdajnicima, dobili su ono što im je oduzeto. Istinu i dostojanstvo. Ali ono što niko nije očekivao, bilo je posljednje otkriće. Na snimku, pored glasova Nikole i generala, čuo se još jedan glas. Glas koji niko nije mogao odmah da prepozna. Ali ja jesam. To je bio glas mog oca, Milana. I ono što je rekao, promenilo je sve. Ako ovo ikada izađe, nemojte mene spašavati. Spasite dete. Taj trenutak me je slomio. Jer sam shvatio. On nije čutao iz straha. Čutao je iz izbora. Izabrao je mene. Pre istine. Pre pravde. Pre sebe. I možda je to najveća istina koju sam pronašao tog dana. Da ponekad, heroji nisu oni koji se bore glasno, nego oni koji nose tišinu, da bi neko drugi mogao da živi. Ako si stigao do kraja ove priče, napiši u komentarima. Da li bi ti izabrao istinu, ili bi zaštitio porodicu po svaku cenu?
I ako želiš da podržiš ovakve priče i nosiš poruku koja ima težinu, pogledaj majice u opisu. Svaka od njih nosi dio ove priče, dio izbora i dio istine koju mnogi nikada ne saznaju.